Zbog ljubavi prema muzici, raspust im je često na pauzi. Đaci gimnazije koji su u školskom orkestru i horu i tokom leta slobodno vreme neretko posvećuju probama i nastupima. Ti nastupi su posebni i za maturante koji školovanje nastavljaju u drugim gradovima. Mnogo toga smo naučili i sada mogu da kažem da mnogo bolje baratam svojim glasom i pevanjem. Motiviše me druženje uopšte u samom horu i orkestru i zato sam odlučila da svoje poslednje dane ovde i svoj poslednji letnji raspust provedem tako što ću da i dalje se družim i učestvujem sa njima u ovim organizacijama. Mene najviše motiviše to da učestvujem čak i tokom raspusta zato što kasnije ne znam da li ću imati vremena da se posvetim muzici zato što na fakultetu biće drugačije i manje slobodnog vremena. Išla sam u osnovnu muzičku školu i želela sam da nastavim to. I žao mi je zbog toga što na fakultetu neću imati toliko vremena da se bavim time i zbog toga želim da ovaj raspust iskoristim. Za muziku koriste svaki trenutak slobodnog vremena kada za to imaju priliku. Posvećujemo slobodno vreme, eto, kako orkestru, tako generalno i muzici, jel te? I to je stvarno jedno divno iskustvo, dosta nastupamo, od početka godine smo nanizali dosta nastupa. U horu me motiviše da pevam zato što se ja maltene od malena bavim muzikom i to je nešto što mi je jako drago. I kada sam saznala da i u gimnaziji imam priliku da se bavim time što volim, jako sam želela da posvetim svoje vreme tome. U horu i orkestru su učenici svih smerova Pirotske gimnazije. Repertoar formiraju u skladu sa svojim interesovanjima u dogovoru sa profesorkom Jelenom Lazarević, sa kojom vežbaju i tokom školske godine i tokom raspusta. I zadovoljstvo i privilegija i vrlo je inspirativno jer su to zaista posebna deca, vrlo svestrana, vrlo talentovana, ali i vrlo vredna i zbog toga je čak i, mogu da kažem, inspirišu za nove neke aktivnosti, za nove neke nastupe. Tražimo uvek nove aranžmane, ono što se njima sviđa, to radimo i ja sam prezadovoljna što su ljudi prepoznali koliko ta deca rade i koliko su dobro u tome što rade, pa nas eto i za vreme raspusta angažuju. Duga je tradicija hora i orkestra Pirotske gimnazije i očigledno je da će trajati još dugo.